U ovom videu na Mogold pokušat ćete da rešite 5 mističnih i logičkih zagonetki. Možete pauzirati video nakon što čujete uslove slagalice, dati svoj odgovor, a zatim pritisnuti play da biste čuli tačan odgovor. U komentarima ispod videa ne zaboravite da napišete koliko ste zagonetki tačno pogodili. Broj 1. Za početak, za zagrevanje, slagalica svesnosti. Pronađite hot dog na slici koji se razlikuje od svih ostalih. Dakle, dodatni hot dog se nalazi ovde. Kao da možete da ga pronađete i pređete na teže zagonetke. Broj 2. Bili ste zaključani u drevnom zamku punom mističnih stvorenja. Pred vama su 4 ogledala, u njima se ogledaju 4 bića, skelet, vampir, dželat i veštica. Ali samo jedno od ovih bića je stvarno, ostala 3 su iluzije. Vaš zadatak je da pronađete onog ko je pravi, samo on može da vam pomogne da izađete na slobodu. Dakle, koje od stvorenja je stvarno? Dakle, rešenje ove zagonetke zapravo nije tako teško. Kao što znate, jedna od najvažnijih karakteristika vampira je to što se ne reflektuju u ogledalu, što znači da u ogledalu ne vidimo vampira, već osobu koja je obučena kao vampir. Ovo je tačan odgovor. Broj 3. 4 turista su se odmarala u kući u planini, iznenada su dobili vest da će za 17 minuta njihovu kuću zbrisati lavina i da hitno moraju da izađu. Da bi se zaštitili, treba da pređu na drugu stranu visećim mostom ispod kojeg je dubok ponor. Međutim, to nije tako lako učiniti, tako da se krhki most ne sruši u isto vreme, po njemu mogu hodati samo 2, što otežava zadatak i činjenicu da svi ne mogu hodati istom brzinom. Mladi momak može da pređe most za 1 minut. Starijem čoveku će biti potrebno malo više vremena -2 minuta. Žena se veoma plaši visine, pa joj treba 5 minuta da savlada most. A najstariji turista već ima preko 70 godina, pa će mu trebati 10 minuta da pređe most. Postoji još jedan važan uslov, sve se to dešava noću u mrklom mraku, pa jedan od 2 ljudi koji hodaju mostom mora sa sobom da nosi fenjer. Turisti imaju samo jedan fenjer. Kako svako može da stigne na drugi kraj mosta za 17 minuta? Dakle, da biste rešili ovu zagonetku, potrebno je logično rezonovati, pošto je za prelazak mosta sve vreme potreban fenjer, onda ga moraju nositi najmlađi i najbrži, a da biste uštedeli vreme, logično je da pošaljete 2 najsporije ekipe. Članovi zajedno. Najpre najmlađi član ekipe sa sobom vodi drugog čoveka i oni prelaze most za 2 minuta, pošto je to čovekova najveća brzina. Onda se vraća mladić sa baterijskom lampom, treba mu još minut. Sada treba da pošaljete najsporije članove ekipe na put, a to će potrajati 10 minuta, pošto starac ne može da se kreće brže. Nakon što pređu most, turistima će ostati samo 4 minuta. Čovek koji može da pređe most za 2 minuta uzima fenjer i prelazi most, podiže momka jer preostala 2 minuta se pomeraju na desnu stranu. Prošlo je 17 minuta. Lavina se obrušila na kuću, lomi most, a zatim prati u provaliju, a turisti su u međuvremenu spaseni. Broj 4. Autobus se kreće brzinom od 60 km/h, na prvoj stanici vozač je ubacio 2 putnika, na sledećoj još 5 putnika, na trećoj stanici su izašla 3 i u autobus su ušle 2 osobe. Do krajnje stanice više neće biti zaustavljanja. Pažnja na pitanje, koliko ljudi je sada u autobusu? Ako ste dobili odgovor 6, onda je pogrešan.
Pošto je bilo pitanje koliko je ljudi bilo u autobusu, morali ste da zapamtite da prebrojite vozača. Dakle, tačan odgovor je 7. Broj 5. A sada zagonetka za domišljatost. Ispod je ponor, pri padu u koji nema šanse za opstanak. Pažljivo pogledajte situaciju i recite ko od ovih ljudi ima veće šanse da preživi. Napišite svoj odgovor u komentarima, da vidimo koje verzije postoje, jer ne postoji definitivan odgovor na ovu zagonetku. Idite u grupu Mogoltv kontakte, lajkujte i pretplatite se, kliknite na zvonce da biste bili svesni novih videa i naravno ostavite svoje komentare ispod ovog videa.